Načelnica Centra za neuroonkologiju Neurohiruške klinike Kliničkog centra Srbije Danica Grujičić oglasila se na Instagramu i poslala poruku svima koji poslednjih dana napadaju zamenicu direktora Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, doktorku Dariju Kisić-Tepavčević, dok saopštava informacije o koronavirusu u Srbiji. Ogorčena sam prostačkim i neprimerenim napadima na moju koleginicu Dariju od jednog broja ljudi. Radi se o pametnoj, uspešnoj i lepoj ženi koja je profesor Državnog medicinskog fakulteta i stručnjak u svojoj oblasti. Sve što je postigla učinila je napornim radom u nauci. Kada se sledeći put žalite što po medijima imate starlete, setite se kako ste dočekali uspešnu ženu, profesorku i naučnicu koja je napisala preko 150 naučnih radova, napisala je doktorka Grujičić. Doktorka Darija Kisić-Tepavčević bila je meta napada na društvenim mrežama, posmešljivo je komentarisana njena frizura, izgled i način na koji govori.